Gangster, good gangster, dođi mi inter majstore. Kad ti se prije, 1340 neki je ti, pa poroslo, čak i stani je ti. Je li ovo pauza za doručak, doručak večer, čak se mi polako je ti. Ili već gdje je ti? Koji je rezultat je ti? Za koga je ti? Gde si Mihajlo je ti? Gde si Mihajlo je ti? Molim zemljače, sad su vaca tikvu je ti. Ko je to rekao je ti? Tako je, prijatelju je ti. Prošli put ovo, prošli put ono je ti. Sad mora padne tišina je ti. Sad mora padne tišina je ti. Šta je ovo sunčni poljevim je ti? Šta je sad ovo je ti? Igra tri magarinja, nije platio internet, nije platio internet. Ko je Mirko, ko je Svirko, ko je Slavko je ti? Ko za Dekija je ti? Čekaj stani, ko je sa Dekija? Rolovano, rolovano je ti. Uđi u tri konja, zemljač. Koja je ta konja? Dakle ti prijateljno za konja je ti. Poncijani se crnima je, rano se nešto uvatio za te konje. Tako je, prijatelju, nemoj da me kopiraš je. I zato nemoj da ideš mojom ulicom. Pozdrav iz Visokog. Ko je skoro? Pa ne znam, grčimo se u Grčkoj, 3, 4, 5. Čekaj, stani, ovog velemajstora, mora spakujem autobus, prijatelju. Ovog velemajstora, prijatelju, mora spakujem autobus, jet. Deki, prati, deki, ima brkove, pazi se, jet. I bradu, ima brkovi bradu, jet. Ali svaki Rus je nagazda mina, jet. Kakva mina, prijatelju? Dokle ti znaš za minu, jet? Čekaj, prijatelju, ko je sad ta mina, jet? Pričaj mi, prijatelju, malo toj mini, ili mina, ili mina. Nisam te baš isprati. Ljudi, baš gde, jet? Neki si izgrčio neki velemajstor, jet. Za malo da padne ovo i onaj, za malo, ovoliko je falilo. A bog mi je ovo, bog mi je ono, jet. Mogu ti reći da se grčio baklo, se grčio, zemljače. Ovo je lepi, jet. Pa nisam vidio, znaš, može tu da me čačka, znaš, ovo, ono, znaš, ovdje, znaš. Ovako udara u drvo, prijatelju. Probaj ovo, ono, jet. Baklava taktika, jet. Ma šta kažeš, jet. Čekaj, prijatelju. Ajde, prijatelju, ovdje. Ja bi ovdje bio ovdje. Gde si Veljko? Dobroveče, dobar dan Veljko. Kako si, šta radiš je? Je li Veljko, što ti kasniš je? Je li prijatelju, što ti kasniš na moj kanal je? Ovo se ne znaš ti remijem je. Kakav remij prijatelju je? Ijujujujuju. Dođi da razvučemo kore za pitu. I ovo će da bude lepo. Čekaj, stani da potesteruj. Prijatelju, pakuj ćebe. Nema ovo, nema ono je. Nema ovoga, nema onoga. Tako je. Ijujujuju, neko te zove, tu, tu, tu. Ajde, prijatelju, Danica ovde, top ovde i top ovde i samo čuješ, ajde, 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 ajde. Čemu se ti nadaš, prijatelju? Ti ja svirim ovde jednog Slavka i jednog Mirka, jete, čekaj, stani, jete. Bam, pade plafon, jete. I samo, ajde, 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 ajde. Imam pravo da mu kažem, brate, šta sad, ko je to rekao, jete. Koliko si izgubio, koliko si pobedio, jete. Mnogo sam izgubio, mnogo sam pobedio, jete. Ma šta kažeš, jete? Ma šta kažeš, jete? Čekaj, prijatelju, da te ja priupitam neke pozicije, jete. A zašto da te ne pitam? Išu dakle, zemljače, jete. Koliko si ovo, koliko ono, pivo je, intermajstor, ili možete spasi samo plafon, jete. Ovako, bam, jete. Deki Mustang je, ko to rekao, jete? Čekaj, stani, prijatelju, ovde sam, ovde sam, intermajstore, ovde sam. Ljudi, već ko je, jete? To pe jedan meni drži prži, dogovore, jete. Ko drži, prijatelju, ko prži, jete? Čekaj, prijatelju, ko je te što drži, ko prži, jete? Deki, šta radi ovo, šta radi ono, jete? Čekaj, stani, bre, čekajte, ljudi. Ju, G4 i Milojica. Ju, ju, prijatelju, G4 i Milojica. Ovog će da stavimo autobus, jete. Samo da ti javim, prijatelju, ovog ću da stavimo autobus i to mnogo brzo sa G4, jete. Ljudi, baci kod, jete? Mustang, jete. Mustang, prijatelju, naravno, Ford Mustang, prijatelju. Prijatelju, da li može ovo ovde, jete? Živo me zanima da li može ovo ovde. De zemljače, treba mi za novine. Ko je to rekao, zašto je to rekao? Gospodjo, gospodjo, a to nije fair. Gospodjo, gospodjo, išao odatle. Tako je, Tasimire. Tako je, Tasimire. Sunce li ti poljevim, Tasimire. Baci neku ideju. Tasimire, ne budiš i baci ideju, skinu ću kaj iši. Vidi ovo, et. Vidi ovo, prijatelju, et. Gde si ti krenuo ti, prijatelju, s tom damom, et. Čakaj, prijatelju. Jele, pet, gdje ćeš ti s damom, prijatelju? A hoćeš tu da mi svirneš? Ne razumem, brate. Ne razumem, bre, ne razumem, bre! Puni papriku, bre, podne, bre! Čekaj, stani, hvala puno, bre! Puni papriku, povoljno, bre! Sad čuvati za tikvu, prijatelju! Kako da uzmete damu? Aaaa, lisica! Bruce Lee, malo jači od Tarzana, prijatelju! Malo jači od Tarzana, et! Sad čuvati za tikvu, et! Tako je, zemljače, bre. O da, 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 ti si žena ta.
Prijatelju, hoćeš ti to da baciš u konto s ovim potezom? Pojedeš, pojedeš, pojedeš i pojedem ovde. Čekaj, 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 ima figuru više i neće da predaje ti. Pojedem ovde, prijatelju. Ako pojedeš tope 4, nikom ništa. Ako pojedeš tope 4, LG5. Ako pojedeš damom, nikom ništa. LG5, dama G4. Pojedem tu. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 7, je ti. Ne razumijem što si videli, dobro je ti. Čista figura manje je ti. Pojedi topom za poli tablu, je ti. Dobro, prijatelju, baci tu džubre, je ti. Prijatelju, baci tu džubre, je ti. Prijatelju moj, koje su ti patofne broj? Tako je, intermajstore, tako je, intermajstore! Paku ćebe, ko je trekao, je ti? Da si zemljače, je ti? Da si zemljače, sunce ti zemaljčko? Nemoj slučajno da si predo, pazi. Slučajno nemoj da si predo. I zato nemoj da ideš mojom ulicom. Nikada! Nemoj da ideš mojom ulicom. A zašto da ne idem tvojom ulicom? A šta radiš ti u ulici? Ulica ova, ulica ona, je ti? Ko je trekao, je ti? Da si zemljače, je ti? Tako je... Tako je, zemljače, baci neku ideju, eti. Tako je, prijatelju, brate, baci neku ideju. Baci neku ideju, baci neku ideju. Vidi ovo, brate. Vidi ovo, i ovo se grči u Grčkoj, brate. Prijatelju, ti stvarno misliš da je ovo fair da igraš sa figurom manje? Da li je fair ovo? Da li je ovo pozicija jednog intermajstora? Treba mi za novina, eti. Gricko, prijatelju, grit, gric. Ju, ju, čekaj, stavim, ja siđem do reke, eti. Čekaj, prijatelju, zovem Paju, eti. Pajo, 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 zovem Paju, et. Vidi ovo, brate. Ja ne znam, prijatelj, u čemu si ti nadaš ovde, ali dobro, imaš pravo da živiš u nadi i veri, et. A, samo da pitam tetku iz Novog Sada, et. Ko je to rekao, et? Koji ti je rating na puzzle, et? 3555, prepodne, et. Imam pravo, kažem, et. Čekaj, prijatelj, da ti deki udari još jednu žvakicu, et. Čekaj, da ti deki udari još jednu žvakicu, et. Aha, samo da pitam tetku iz Novog Sada, izvini, et. Ijujujuju, volim ove sa titulom. Pojedem, pojedem, pojedem šah i pojedem ovde. Neću, neću, dijamante. Gricko, intermajstore, gricko. Gric, gric. Čekaj, prijatelju, da te razvučem. Šta se kaže, kopitu, et. Šta radi ovaj intermajstor da mi je znati, et. Jeli, prijatelju, čime se ti baviš prepodne, treba mi za novine, brate. Ma šta kažeš, prijatelj, nećeš valjda dalje da igraš ovo? Igraj, brate. Imaš pravo, prijatelju, da igraš, et. Imaš pravo... Šak ti je, prijatelju, da! Vidi ovo, et. Vidi ovo, prijatelju, et. Čekaj, stani, malo ti igraš, prijatelju, et. Oprosti, izvini, prijatelju, malo ti igraš, et. Znaš kako se kaže? Malo, pomalo ti mi uze srce! Š, prijatelju, š! Š, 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 š! Evo me, evo ga Milanče iz Gornjeg Milanovca, et. Sam ja pričao ljudi za Milančeta iz Gornjeg Milanovca. Prijatelju, koliko imaš figura manje da mi je znati? Pa ti svirim jednom Mirka, et. Au, prijatelju, et. Vidi kakav intermajstar, et. Ko ti dade titulu, prijatelju, et. Samo da me zanima, prijatelju. Ko ti dade titulu, prijatelju? Op, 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 op. Op, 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 op. Op, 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 op. Op, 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 op. O, hoćeš pat, čekaj, stani samo da mi ne stigneš pat. Dobro, prijatelju, hoćeš pat. Imaš pravo, prijatelju, to da igraš, imaš pravo, prijatelju, to da igraš. Da sam te sreo ranije malo, ne bi mi srce za drugu ženicu znalo. Volim ove sa titulom. Ajde, pajo, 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 pajo. Joj, zovem Paju, joj, ide Paja, et. Gdje sam ja pričao za mog drugara Paju, et. Ljudi, da li vam je deki pričao za drugara Paju, et? Ko je Paja? Odakle ti pričao znaš za Paju, et? Pajo, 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 pajo. Iu, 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 šak ti je, prijatelju, et? Prijatelju, ti stvarno misliš da će ti izvučeš pat ovde, et? Punim paprike, povoljno, good game, sir. Doktore, vi ste intermajstor u šahu. Gospodine, vi ste intermajstor u šahu. Sam doktor, zemljače, doktor, et?